Ovu današnju rubriku Vreme i usevi snijamo ovde u ataru sela Maradika na delu puta od takozvanog krsta pa ka Maradiku. Iza nas je polje duvana koje se još uvek ne bere, ali čuli smo da će berba početi do kraja ove sedmice ili početkom naredne. Izuzetno visoke temperature ovoga dana kada snijemo ovu rubriku, temperatura je 40 stepeni. U hladu, koliko je tek napolju, tako da se duvan bere uglavnom onim ranim jutarnjim satima, popodne se ne izlazi, a kažu sve će to nadoknaditi posle u avgustu mesecu. Sve kulture i svi oni usevi koji se nalaze u polju dobro trpe ove visoke temperature jer ima dosta dubinske vlage. Temperatura zemljišta u ovome trenutku na negde dubini od 10 cm je 24-25 stepeni, što odgovara usevima, tako da nema nekih većih problema. Kukuruz izgleda izuzetno dobro, suncokret takođe, šećerna repa, soja, znači nema za sada useva kome bi smetale ovakve vremenske prilike. Najavljeno malo osveženje i zahlađenje, dobro će doći, a meteorolozi ipak mobilnije neke padavine, ono dugoročne prognoze najavljuju tamo za 8. avgust, znači dotle ne treba očekivati ozbiljnije padavine. U voćnjacima takođe nema beračeve, prve rane breskve su obrane, čeka se ova druga tura kasnijih nekih sorti, takođe i berba jabuka. Što se vinograda i voćnjaka tiče, tu je sada najbitnija zaštita, sačuvati ih i pripremiti za narednu godinu. A što se cena tiče, cena lubenica varira, kažu dobro je rodila ove godine od one kiše je sočna, ali nema je toliko koliko je bilo lane i neće biti lubenica kao što je bilo lane. Sve u svemu, da li će ono što čemu sada najviše seljaci razgovaraju, ceni pšenice, nadoknaditi neki drugi usevi, ostaje da se vidi, ali jedno je sigurno, seljaci su jednostavno ne mogu da pretrpe kolika je sada cena, veliki je jed kada je reč o ceni pšenice, znaju da su izgubili mnogo i pitanje je šta će biti na jesen. Međutim, setimo se i prošle godine isto u jesen bilo priče da li će se sejati, pa su zasejane sve predviđene količine.